Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo vam spremati jedan od mojih omiljenih kolača starinske Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Nismo ni počeli, već se umorila. Zdravo i Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo vam spremati jedan od mojih omiljenih kolača, a to je mramorni kolač, s tim što ću ja dodati 2 banane, ono što se kaže da se ne bi bacile. Uživajte! Kao prvo oljuštiti banane naravno. Prvo ćemo izniječiti banane sa šećerom. Ova je baš zrela, kakva i treba da bude. Znači prvo banane sa šećerom, pa onda dodajemo ostale sastojke u posudu za mikser. Ovo sad pričam jer poslije će da ječi sve, nećemo se ništa čuti. Baš je zrela. Dodajemo šećer. I to dobro iznječimo. Sad ćemo prvo umutiti jaja, penasto onako dobro da dobro budu umućena, pa ćemo dodati ulje i mlijeko i onda kad to bude dobro umućeno dodat ćemo ostatak, znači dodat ćemo brašno i dodat ćemo banane sa šećerom. Sad ćemo opet ovo malo mutiti pa ćemo postepeno dodavati brašno. I nakon toga kad završimo sa brašnom, kad se to sve lepo umuti, podelit ćemo smesu na 2 dela. U jedan deo ćemo dodati kakao i cimet. Testo je gotovo, sad ćemo ga podeliti otprilike na pola, ne mora baš tačno. I u jedan deo ćemo dodati kakao i cimet. Obožavam cimet. Jednom sam greškom umjesto bibera u ćufte s mesom stavila cimet. Bilo je odlično, naravno, ovo je krajnje neobično. Ovo ćemo sad lepo promešati. I onda ćemo naizmenično u kalup za kuglov sipati naizmenično jedan pa drugi fil. Evo, pripremili smo kalup, ja imam ovaj silikonski za kuglov, pa ćemo sipati.
stavimo u reru. Što bi moj sin rekao, u relnu. Peći će se na 200 stepeni oko 50 minuta. Tako piše u kuvaru. Ostaje zavisi od rerna. Evo naš mramorni kolač sa bananom i gotov. Mi ćemo ga na kraju posuti samo malo prah šećerom. Mislim da nema potrebe da ga nešto posebno ukrašavamo. Dovoljno lepo izgleda i ovako. A vi možete po želji, naravno možete da stavljate topljenu čokoladu ili cimet ili šta god. Znate već na kraju šta ide. Ako vam se dopalo, podržite nas subscribe-om, lajkom ili komentarom. Ćao!